I znam da kada sedmem sa mojim prijateljima u kafiću, često počnemo da se okrećemo ovako ili u kafani i kao jebote ko su ovi ljudi oko nas. Znaš, više ne prepoznaješ ljude koji žive oko tebe. Prepoznaješ, znaš, prosto sve ono što si znao, što je bilo pametno, s kim si mogao da pričaš, da se družiš, da je ili nažalost umrlo ili otišlo odavde. Izađem u grad i ja ne prepoznajem više svoje Leskovčane, jer to nisu Leskovčani. A te pitam, To da su li neki misliš? Brđani, to su ne... Ja ne znam odakle su došli ovi ljudi, puni nekulture, nevaspitanja, bukvalno ne znaju da se ponašaju u redu u prodavnici, ne znaju šta je red. Su ljudi koji ne znaju da ti kažu dobar dan na ulici. Znaš, sve što ga popreko psujete preko leđa, znaš, bez ikakvog razloga. Znaš, nema strpljenja, nema... Više nema ljudskosti, ja ne znam ko su ti ljudi i odakle su došli.